Seara. Ćao svima, ljudi, i dobro došli se u moj novi video. Balkan Čupest je previše, žurim. Vukola će me ubiti zato što me čeka, ja sam napravila haos. Tako da vidimo se čim stignemo, obećavam. I ljudi, evo prvo smo stigli. Evo je mama. Mama se krije. Ćao. Evo je mama. Evo je Mija. Evo ga Stefi. Evo ga Andrija. Andrija. Ja sam zaboravio da imam vlog. On zaboravio da imam vlog, ja ga uvek podsjetim. Ali da, mi nastavamo prvi sa pesmom Senjorita koju smo predugo spremali. Something to you. Call my name, I'll be coming for you. Coming for you. Jedva čekam da vidite što smo mi to izveli. I da, spremali smo se dugo, vidite styling. Meni se mnogo sviđa. Mama, što ako mi se vide gaće? Hrvat u meni izlazi van. Jel mi opraštaš? Ja da. Ništa, ljudi, vidimo se kasnije. Ovako mnogo dobro izgleda. Da, evo nas u backstage-u. Ej, mama, izgleda kao da sedim na stolici. Ja, kako je slatka. Za moj sin kraju. Stvarno? Znači, džubretar. Džubretarka. Hvala ti, Božarica. Zdravo za te ruke. Zdravo za te ruke. Zdravo za te veliki je promet. Pa sad ne čujemo zvuke. Budi na vezi upravo. Prolazim kroz tunel. Lažem te da ne umro. Dva me na kupi u medru. Ne razine me. Hoće da mi ispala. I ajde ću ti bre ovaj raj. I ljudi, samo da vam pokažem. Da vam pokažem već poklone kada sam već... Da vam pokažem poklone kada je već cale otvorio i kada ste mi već sve pojeli, ali da. Obožavam te, laže ja i kupi se. I ovaj presladak med, zahvaljujem se divnoj devojčici koju isto pratim na YouTube-u, tako da, eto da. Ne morate da im verujete, ali preumorna sam. Bilo mi je fantastično i mnogo mi je bilo lepo, iskreno da vam kažem. Jedno od najljepših BTF, mogu vam reći, što se tiče onako generalno bine i svega. Mnogo je bilo lepo. I da, otvorili smo festival Andrije i ja, je bilo prelepo. I što drugo da... utrila sam noga. Danas se završava prvi dan, a sutra kreće drugi dan i sutra krećemo sa našim nastupima, tako da ćemo vas videti. Vi ćete nas videti. Ja sam više ništa pričam od umora, cijel dan sam se slikala, ostala sam posljednja, tako da vidimo se sutra.
pripremite se, pripremite glasove, pripremite ruke. Pozdravimo Anu Lazarević! Nikad ne odustajte! Thank you.
Neće mi se otvoriti prosto. Ovo je otvoreno. Ne, svima. Znaš kako se čula moja kiča? Ajde, sad ne predivim. Ajde, tam! A no! Na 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 na. Šta? Pa ne snimam. Prestelo ti da Bog da krmačo. Ali i tradicija, moram da zapečati. Kao i svake godine. Svake godine nosim moje poklone, ali svake. Sad ćemo sad, i da, i svake godine da napomenem mi otvara poklone bez moje dozvole. Krmača. Evo, ja sam vam rekla da je ponovo krenuo da mi otvara poklone. Evo ga baki. Evo cicko. Ne laži, nemoj da laži. Gledi. Ajde. Pa, vidi. Jao, Bože. Ne vidim. Ne mogu da verujem. Kako se otvorio? Nič. Krmača. SMS 3.00 na 500. Ja vam niko nisam pisala u svom životu. Ja vidim Vuka što je lepo nacrtano. Od svega si pročitala, samo si vidjela Vuka. Da, pa se da. Ana, oduševi se. Prelepo. Lažem te da nema to. Ljudi, znači poklonić. Ana, ostaje još jedan poklončić. Ja prvo. A ja bi da otvorim. Ajde otvori. A ti ga izvuci. Prelepo. Jao, pogledaj! Ima nešto iza ove farbe. Ne. Bela, sigurno bela. Šta je belja, ovo je iza ili moji zubi? Što je materijal? Pamuk. To postupa. Jao, etiketa. Hvala vam puno svima. Esnek, but, urn, bez, strik, bol. Hvala! Welcome to my vlog. Šalim se. Samo želim da vam kažem utiske za danas. Znači, toliko sam se iznenadila zato što nisam očekivala toliki brisak, toliku podršku. Neverovatno. Ja sam se malo razplakala na nastupu, ali kad sam vidjela koliko me vas podržava, ja sam... Oni mi se smeju. Ne možete da se ne smijete? Ne, ponavljamo samo iza. Nastavljamo dijalog. Da. Sad se moraš da cijela kažem zbog vas. Zbog si duša njena zbog riska. Ste čuli ga ovo? Zbog riska, toliko podrška. Toliko se vriša. Ovako je došlo. Znači, ja cijel dan piškila nisam. Cijel dan. Di mi balon? Di mi balon? Halo? Hoću odme iz organizacije da mi se svi zovu, hoću balon. Moj veliki balon, srce. Srce veliko. Srce. Da. Zaboravila sam samo da vam kažem da mi je, ovi svi fanpage-ovi su mi kupili jedan veliki balon i hvala vam puno na tome, a zapravo... Ima da se zahvalimo, yes. Šta će potrajati. Stvarno vam hvala puno, ali balon mi je neko... Hej ljudi, vidite me ovdje, čekaj, ne, ako stanem ovako, aha, sad me vidite, ali ja ću ipak doći ovdje. Željela bih da vam se zahvalim još jednom na svemu što ste učinili za mene. Ovo je definitivno najjači nastup u mom životu i palim ovaj video sada da bi vam pokazala svoju nagradu koju sam dobila i ovaj badge koji isto imate kao stiker na Viberu i ovu nagradu i nisam vam pokazala svoju akreditaciju koja izgleda ovako. Prošle godine sam dobila trofej na Balkan Jew Festu, ovog puta je ova velika zahvalnica. Dobit ćemo je sada zajedno, znači još jedna akreditacija u nizu. Ne mogu da verujem da za 2 godine ovoliko akreditacija. I ova velika zahvalnica koju ću staviti, eto, ovako. I prosto ovaj već nek bude ovdje, kao stiker na Viberu. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam se svidio. Još jednom hvala na najjačem nastupu na svetu. Lajkujte, šerujte i komentarišite i pretplatite se na moj kanal. I znam ti kako ja uvek kažem, ali to zaista kažem. Nikad ne odustaj. A mi se vidimo u nekog od sljedećih klipova.